Nekad poželim da sam manje brinuo, a više živeo. Da sam više voleo i više pokazivao koliko mi je stalo. Poželim da sam ranije shvatio koliko je život kratak, koliko je svaki trenutak zapravo prilika. Nismo ovde da brojimo dane, nego da ih ispunimo. I nije stvar u tome koliko godina imaš, već koliko si života stavio u te godine. Na kraju, nećeš se pitati koliko si zaradio, nego kome si značio. Nećeš razmišljati o greškama, već o propuštenim prilikama. Da li si govorio ono što si osjećao? Da li si oprostio? Da li si ikada zaista krenuo za onim što ti srce šapuće? Možda je vreme da prestaneš da odlažeš, da prestaneš da živiš po tuđim očekivanjima, jer jednog dana sve staje. Ostaje samo ono što si dao, ono što si bio. Ne dozvoli da tvoja priča ostane nedovršena. Reci ono što nosiš u sebi. Uradi ono o čemu dugo sanjaš. Počni sada i živi tako da kad pogledaš unazad, možeš reći: bilo je vredno.